Dobro jutro, poštovani gledalci, dobro jutro Srbijo. Nastavljamo sa jutarnjim programom na televiziji Happy. Svima koji su se umeđu vremenu probudili, želimo dobro jutro, a mi ćemo u nastavku razgovarati o berlinskom procesu. Kažu da nemački kancelar oživljava berlinski proces sa tri sporazuma. Predsjednica vlade Srbije, Ana Brnabić, predvodit će delegaciju Srbije na samitu berlinskog procesa koji se danas jel u Berlinu i održava. Planirano je da se potpišu tri sporazuma, a ona će imati priliku da se obrati u tri faze. O svemu tome razgovaramo sa gospodinom Bojanom Bilbijom, urednikom političke rubrike u listu Politika. Dobro jutro. Dobro jutro. Red Otvorenog Balkana, red berlinskog procesa. Počeo je sa berlinskim procesom kao neki Maršalov plan za ove zemlje koje su u čekaonici Evrope, da im se pomogne da naprave samoodrživa društva. Međutim, malo novca je došlo. Otvoreni Balkan deluje vrlo praktična ideja i sa većim oduševljenjem je dočekano. Šta možemo očekivati? Da to možda postane komplementarno, da bude jedan proces koji podržava i Evropa, i Nemačka, i Amerika, i zemlje Zapadnog Balkana. A meni deluje da je to zamišljeno kao neka dva malo rivalska koncepta. Odnosno da je Angela Merkel krenula 2014. godine s tom idejom dosta ambicijom. Nije, sjećamo se ono kad su i Macron i Angela Merkel, pa dođu, pa saslušavaju Haradinaja, pa ukini takse 100% na srpsko, pa on neće, pa dođe onda Kurti, pa i njega pritiskaju, pa neće ni on. Pa ne deluje to mnogo ozbiljno. Amerikanci kad krenu, oni ih smene, jedno i drugo. A to je bio neki period kada je pre svega Nemačka dosta ambiciozno ovde nastupala i bilo je tu i više prostora negde za Nemačku. To je bilo i posle Briselskog sporazuma. Dakle, otvorio se taj jedan širi koji je postignut pokroviteljstvom Evropske unije, taj sporazum, i onda se otvorila negde i za Evropu tu više prostora. Međutim, to je negde kako je Angela Merkel se polako povlačila i gubila negde i taj svoj autoritet. Negde i taj berlinski proces je zajedno sa njom negde bio bačen pomalo u zapećak, a onda naravno ta inicijativa Otvoreni Balkan, koja se zvala u početku Mini Schengen, Mali Schengen smo je zvali, koja je od početka imala podršku Amerike, ali za razliku od berlinskog procesa, taj politički pritisak ili neki politički uslovi koji se postavljaju nisu vidljivi ovde unutar Otvorenog Balkana, dok ovde u berlinskom procesu tu su jasni neki politički zahtevi. Ovo delo je Otvoreni Balkan kao Balkan balkanski. Naravno, mada Amerikanci stoje iza toga, podržavaju. Jeste. Ali to je nekako meni delo da su ozbiljniji ti sporazumi, ozbiljnije u Otvorenom Balkanu. Otvorene granice, trgovina, u raznim objektima, bilo je spektakularno jesenas ovaj šajan vina. Pa to deo je interes svih zemalja, to je opšte oduševljenje. A ovo berlinski proces, to je neke nešto, kao evo i danas očekujemo ko neki ultimatum. Tako je, taj neki politički... Mi ne znamo ni šta piše. I za toga je uvijek neki politički, neko političko uslovljavanje, a za uzrat se obećavaju neke pare, otprilike, da tako narodski kažemo. Međutim, za sada nismo mnogo toga videli od berlinskog... Više je bio ultimatuma nego novca, nego pomoć. I obećanja. Dok ovde nema, niko nam ne daje pare što se tiče Otvorenog Balkana, već mi sami nešto pokušamo. I sad imamo praktično jednu vrstu dupliranja. Dakle, sve ono što mi imamo već unutar Otvorenog Balkana, nivou tri zemlje, dakle Srbija, Severna Makedonija i Albanija, to sad se praktično duplira na nivou pet država i teritorije Kosova. E sad, u berlinskom procesu su i Crna Gora, i Bosna i Hercegovina. I ako su oni, evo recimo Milo Đukanović, odlazeći predsjednik Crne Gore, on nije protiv Otvorenog Balkana, to je Vučić, to je Velika Srbija. Onda u Beogradu napadaju Vučića. Eto, Vučić je dozvolio da se stvori Velika Albanija, jer za sad u Otvorenom Balkanu su Albanija, Makedonija i Srbija. Kaže, duđe Kosovo, to je već Velika Albanija, ali ako uđe Crna Gora, ako uđe Bosna i Hercegovina, to su i srpski nacionalni interesi zaokružene. A oni to ne daju da uđu ovdje. Ne treba zaboraviti kada i u kom kontekstu je nastao berlinski proces. Dakle, 2014. nakon Briselskog sporazuma, kada su stvari mnogo drugačije izgledale nego danas, kada niko nije zeckao oružjem
u Prištini, kada nisu bile vojne baze na severu Kosova, duge cevi, kada je sve nekako delovalo da ide u pravcu nekakvog kompromisa, smirivanja, i tada je bilo nekako i normalno da se sve te države i teritorije okupe na jedno mesto, tim pre što je tada nemačka kancelarka bila zaista jaka, to je bilo čak i pre ove migrantske krize, dakle kada je ona bila na vrhuncu svoje moći. I ekonomski preživala svetsku krizu 2008. Sa jeftinim ruskim gasom. Ne, 2014. je bio njen vrhunac. Napravila Severni tok 1-2. Izgledalo je da puca od snage. Tako je. E, umeđu vremena se mnogo toga izdešavalo, sad imamo druge lidere, imamo sada kancelara Šolca, koji, meni se čini, on prosto tu negde vidi svoju, pošto ni njemu ne cvetaju ruže tamo u Nemačkoj. Dobar deo vladajne je bio vicekancelar kod Angele Merkel. A jedno je biti vicekancelar. I ministar financija. Tako je, jedno je baviti se tim uskim pitanjima, a drugo je raditi na globalnom nivou i biti, pokušavati da budeš globalni igrač. I on sada to pokušava, uhvatio se za tu inicijativu, ne bili nešto, vidjet ćemo kraju šta će biti, ali meni delo da opet ide u formi politika ispred zapravo politika Berlina i donekla, ja kažem, Pariza, ispred interesa ovih zemalja. Da će da nas i dalje gaze, da uvedemo sankcije Rusi, da priznamo nezavisnost Kosova. Evo, to smo imali prilike, ja čitam u nemačkoj štampi. Je, oni to kažu, da će nas pritisati. Oni kažu, pa jeste, pa oni to kažu. Oni kažu da... A ne da će nam dati nešto. Da, nego da će nešto oduzeti, ali oni kažu da mora Srbija da se svrsta sada ili ovamo ili onamo. To, kada se prevede na srpski jezik, to se zove ultimatum. Dakle, ili ćete uraditi to, ili ćemo vam uraditi ovo. To nekako nije spojivo sa tim dobrim inicijativima. Opet kažem, za razliku od Otvorenog Balkana, koji potpuno deluje nekako mekše, prijateljskije, šta hoćemo, to radimo, sami se dogovaramo šta vam odgovara. Mislim da nama ta forma mnogo više odgovara nego ova kruta forma, neki kalup koji vas stalno guraju. Tim pre što ipak Otvoreni Balkan, kao što mi rekli, ima podršku Amerike. Ja mislim da je nama u ovom trenutku podrška Amerike itekako važna. Makar i mala, makar bilo kakva. I mi od početka... Bojan, nisi čitao šta znači ono što je Christopher Hill ovih dana rekao, sprema se sporazum o strateškom priznanju sa Amerikom. Jesi ti video obrise? O strateškom partnerstvu sa Amerikom. Je to neko zna uopšte? Marko Đurić je bio ovde koji je u to upleten, nije nam nešto mnogo otkrio. Dobro, tu sad ima... U Americi sad idu izbori. Moramo ipak da gledamo... Sad dok se ne završi izbor, nema ničega. A kad se završi izbor, onda ćemo vidjeti šta će biti i ko će tamo da vlade i ko će tamo da bude... Kome će tamo da bude vezane ruke i noge. I da li će taj neko... Biti Biden. I da li će taj neko... Da se razumemo. Moći da zaista nudi te spoljnopolitičke velike inicijative ili neće moći i šta će dalje biti. Ali svejedno, podrška Amerike... Prosto... Ako nema podrške Amerike za bilo što, to je osuđeno na propast ovde na Balkanu. Kao i svaki mir. Ne znaš koliko smo od 90-ih imali mirovnih sporazuma, razgovora u Ženevi. Vensovenom plan je uspio jer je Amerika stajala. Ali kad su se pojavili Lord Owen i to, ništa nije osuđeno. Ja mislim, šta je tu ključ sa Amerikom? Videli smo, bila je velika privredna delegacija, možda čak i još u Beogradu, ali bila je svakako... mislim, predsjednici 27 velikih američkih kompanija. Možda je to važnije od bilo kakvih političkih razloga? Ja mislim da to jeste važnije, da je to zapravo suština svega. I tu se dve stvari vide. Pre svega da Srbija i Amerika mogu da sarađuju, da postoje ti kanali. I to je i Biden, Trump je pokazao sa Vašingtonskim sporazumom. Tu je bilo već, zapravo, taj zamajac je bio da američke kompanije treba da dođu, pa, nažalost, on... To je tada zbog njegovog odlaska. Napravljena je i razvojna agencija, pomenuo se 2,5 milijarde. Došao je John Jovanović u Srbiji. Onda je smenjen John Jovanović. Onda su rekli, došla je nova administracija. Dobro, zato... Joe Biden i rekli su, kažem, ima mnogo siromašnijih zemalja nego što su Srbija i Zapadni Balkan. Hajde pomažemo Afriku. Nije samo to. Tu te stvari je postavio Trump. Stalno mislimo, promeni se administracija, sve ostaje isto, to je velika ozbiljna država. Nije baš tako, isto je slično kao kod nas. Kad se promeni vlast, dođu drugi i ponište ono što su radili stari, sve počinje s početka. Tako je i ovde. Ali se tada pokazalo da postoji interesovanje, da postoji mogućnost za jednu mnogo ozbiljniju saradnju sa Amerikom. Ne treba zaboraviti da je
američko ekonomsko prisutnost sada je bilo prilično skromno poređeno sa njenim kapacitetima, svega oko 4 milijarde dolara su uložili u Srbiju, Rusi su više uložili, Rusi su 5 milijardi uložili, dakle, govorimo da je rusko učešće malo, onda je, ali ogroman je potencijal. I sada mi se čini da je taj potencijal ponovo prepoznat. To je jedna stvar, dakle, postoji potencijal. A druga je stvar, što se Srbija promenila u međuvremenu, što je Srbija sada privlačno mesto, što Srbija zaista ima šta da ponudi stranim investitorima, Srbija je potpuno sada na nekoliko stepenika više se popela u ekonomskom planu. I te dve stvari sada kada se spoje, mislim da postoji obostrani interes. I ja negde mi se čini da možda ambasador Hill to ima u vidu, da mi možemo pre svega da sarađujemo, ajde da sarađujemo, ajde da povežemo privreda, ajde biznis neka radi, a onda će i ta politička pitanja nekako lakše da se uhvatimo s time u koštac. Jer ja lično mislim, ja ne vidim kakav bi Amerika poseban, oni stalno traže to priznanje, oni su priznali Kosovo, se razumemo, znači nema to šta, ali ne vidim da je njima toliko stalo. Ima da oni povuku priznanje. Što je, ajde, to je poslednja faza partnerstva. Da, ali mogu da zaštite neke srpske nacionalne. Pa su povukli priznanje Tajvana. Su bili Tajvan. Ne, oni su na nije priznali da je Tajvan Kina, a da Mao Tse-tungova Kina velika ne postoji. Tako je. Pa se to sve promenilo za 50 godina. Dakle, tako treba da razmišljamo. Da se mi povezujemo, da radimo. Amerikanci i Kinezi, velika Kina, imaju ogromne ekonomske interese. I oni koliko god su rivali. Mi moramo nekako da se nametemo. Da američki nacionalni interes bude Srbija, a ne Kosova, a ne Crna Gora, a ne Sarajevo. To su sve pametne zemlje uradili. Pronašli su sebe u krugu američkih interesa. A oni budu prioritet Amerike. A ne... A ne da se Amerika prilagođava njima. A ne, mi smo ranije... Da oni pronađu sebe... Sa neaktivnom politikom dozvolili da kogod je protiv Srba ima američku podršku. Jeste, evo vidimo sad... Mora se promeni. Evo, Kurti ide i lobira tamo po Americi koliko je angažovao lobista. Nikoga nije primio, ali je angažovao lobby agencije čak od republikanaca jer vidi da Srbi stoje bolje. A setimo se Bosne i Hercegovine, samo se vratimo 25 godina unazad, ili 30. Dakle, ljudi koji su otvoreni pripadnici bili Al-Kaide, govorim u Bosni i Hercegovini, koji su sarađivali sa Al-Kaide. Ima sve oprošteno. Isto samo putem lobiranja, naravno su bila neka druga vremena, to je lakše dosta išlo tada, ali, dakle, i muđahedini, i svi mogu da prođu, samo ako se to uradi na pravi način, i ako se predstavi, da recimo Srbi, to su neki mali Rusi, to su neki, treba ih uništiti, i to, zato i kažem, treba pronaći sebe u okviru tih velikih interesa. Evo, recimo, posle rušenja Kulabu i Zankeja, kad su počele da eksplodiraju mine i bombe sa bosanski rukopis, mi u Londonu, u Parizu, u Nici, Brisel, u Madridu, ko zna gde, bio veliki pritisak na Bosnu. Bakir Izetbegović bio najveći lopov koji je dočekivao te islamiste. Opljačkao Bosnu, na naslovnoj strani New York Times je pisao da je uzeo lično milijardu, dve milijarde. Kad je on ponudio sve ove koji su bili iz Al-Kaide, izručio ih Americi, on je postao čovek s kojim može se sarađati. Tako je. Dakle, tu sad vratimo na ono čega smo praktično počeli. Dakle, ti ekonomski interesi mogu značajno da nas približe Americi i mislim da je to već i negde i na putu i to je neophodno i prosto ne možemo drugačije. Dok Evropa ima drugačiji interes. Ja zato i kažem, ja uopšte nisam siguran da je Americi sad prioritet da mi priznamo Kosovo. Oni imaju dole svoju bazu, to je praktično njihova banana, ne znam kako, tvorevina, i njima to nije za sada. Dok Evropa ima drugačije, oni stalno vide da oni nemaju tu kontrolu na Balkanu, da im je to neki taj meki trbuh, da ih to muči, i onda oni gledaju da nas jače pritisnu, ne bi li oni završili taj posao. Ja negde to tako vidim. Dok Amerika ima mnogo ozbiljnije globalne brige i probleme, nismo mi njoj. Njoj je važno da ovde samo ne bude nekih problema, da mi nešto tu, da ne bude oko nas, negde da mi iskačemo iz tog okvira. Dakle, to je jedino bitno. A mislim da je Evropa... Pazi, znaš kako je tu stvar? Dakle, oni ne mogu... Sad je ovaj sukob sa Rusijom veliki i tako dalje. I sad Evropa se našla u ulozi nekoga ko trpi od tog sukoba. I gledaju u Rusiju i vide
da ne mogu ništa Rusije da urade. I oružje šalju i sve, i sankcije. Mi ćemo, odnosno se, kad vide da ne mogu ništa Putinu, da neko krene da uradi Srbi. A to, o tome pričamo. Ovi velikim, velikom ne mogu ništa, Medvedu ne mogu ništa. Daj Vučiću, daj Srbi. Tako je, i pod kojim izgovorom da kažu, pa to su mali Rusi. To su Rusi, isto Rusi, samo mali. Naravno što je... Daj da likvidiramo bilo kakve Ruse. Ti sad, ali mi znamo iskustvo iz 90. godina kako se lako lepe te etikete. Kad ti izađeš iz te priče. Dakle, mi moramo da se borimo protiv te propagande koja to tvrdi da smo mi nekakvi ovde Rusi. Dakle, to je jako opasna priča. Zato što i oni imaju razne izbore po Evropi i njima treba nešto da kažu, evo, nešto smo uradili. I onda je najgore bilo da se na nama da iskaljuju te svoje frustracije i ambicije. To je jako opasno. Tako da opet se vraćamo ono, sa Amerikom mora se postigne neka vrsta sporazuma, saradnje oko toga, ne ugrožavajući naše vitalne interese. Mislim da je to moguće, teško, to je krajnje teško, ali je apsolutno moguće. I tu je zapravo otvoreni Balkan, i sad vraćamo se na sam početak priče, otvoreni Balkan nama omogućava da pre svega izbjegnemo tu vrstu izolacije ovde, to je ključno, dakle, da ne možemo da dođemo u potpunu izolaciju. I to se je videlo na više primjera, kako kad se nešto pomera ovde u regionu, mi ipak nemamo protiv sebe ni Makedoniju, ni Albaniju. To je veoma važno, to je ključno. Dakle, tu izolaciju više nije moguće na taj način nametnuti i putem ekonomije, ali i putem jedne diplomatske pozicije, da ipak se pokaže jasno da je Srbija ovde najvažnija država na Balkanu. I to priznaju i u Tirani i u Skoplju. Nije njima problem, jasno je ko je tu vodeći, međutim i oni imaju svoje interese. Dakle, svi od toga profitiramo, a Srbija prosto može da se mnogo lakše brani od svih vrsta pritisaka, pa i od tih pritisaka koje dolaze iz Evrope. Nama je otvoreni Balkan jedan ventil gde mi smanjujemo taj pritisak preko toga. Eto, to je sva čitava suština. Ali oni šta rade? Sad oni hoće da naprave tu neke sporazume sa nama u Berlinu, gde bi se praktično duplirale sve ovo. Je li ima neki tekst tih sporazuma? Mi to sad u ovom času ne znamo. Ne, pa mi to ne znamo i ja ne znam tekst. Vidimo da će, na primjer, biti i taj jedan sporazum o slobodi kretanja koji oni hoće. Čekaj, to znači sličnim kartama moćemo svuda. Od prilike je letos i bio, mogo je u Crnu Goru, mogo je u Bosnu i Hercegovinu, u Albaniju, mogo je sličnim. Ne, ali tu šta je tu stvar? Mi inače imamo to sa svim, sa imaju pet država i jednom teritorijom. Na Kosovo može. I oni ulaze u teritoriju centralne Srbije. Dakle, mi imamo sa svakom od tih. Sad ne znam da li svih ovih šest, dakle, tih igrača, da svako ima sa svakim. Da, svako sa svakim. Da, mislim da je tu ključ. I plus, što mi i u okviru otvorenog Balkana već imamo sve te sporazume. I ove druge, o radnim dozvolama. Mi sve to već imamo. O diplomama. Sve imamo to. To je već urađeno. I već ljudi, evo recimo, Albanci rade našim koridorima. Na Beogradu na vode rade Albanci. Evo Makedonci. Čak Bugari rade. Otvoreni Balkan ide mnogo brže od berlinskog procesa. Jer je mnogo praktičniji. Jeste. I prava je šteta što ovih još, da kažem, dve zemlje i Priština. I oni znaju da je to u njihovom interesu, a oni smatraju da je to pomoć Vučiću da postane lider u regionu. Ali ne može da postane, svi bismo bili lideri na taj način. Naprotiv, to je jedna teška obstrukcija, to je zapravo ideja da ovde ne dođe nikad do pravog pomirenja, nego da se nastavi sa politikom sukoba, tako da i da se na neki način Srbija prinudi da učini ono što ona ne može da učini. Negde je tu... Tu je negde ta, ali kažem, dupliraju se, otvoreni Balkan ide mnogo brže. Mi smo već prošli čitav taj put, ali negde hoće i ovi iz Evrope, iz Berlina, oni hoće da pokažu, vidite, vi Srbi ne možete da okupite svih šest partnera na jedno mesto. Neće ovi. A mi možemo da dovedemo svih šest za jedan sto. Ja mislim da je to sve takođe u formi pritisaka, pokazivanja ko je glavni u Evropi, gde je naše mesto i tako dalje. I zato kažem, lek i ključ protiv toga je ta saradnja sa Amerikom, da ipak tu tražimo, jer mislim jasno je da svi koji su sa Amerikom postigli neki sporazum i razumevanje da su uvek bolje prošli nego oni koji nisu. Ili oni koji su oslanjali isključivo na Evropu, oni negde su, pa i sama Evropa, vidimo evo. Ali vidimo kako je kapitulirala pred Amerikom. Koliku cenu morate da platite za tu saradnju koja iz primjera drugih zemalja jeste na neki način i ispala korektna, ali taj pregovarački proces je ono što je tu
uglavnom zabrinjavajuće i ono gde se sve koči. Evo, to je bio prilog koji se zove Trump mirotvorac. Evo, idu sad izbori i mnogi kažu da... Mnogi kažu da se vraća na Trumpovo vreme. Ti veruješ da se sve promeniti i prema Rusiji i prema Srbiji. A evo vas je jedno zanimljivo istraživanje odnosa birača u Americi prema ideji da se da Amerika jače pritisne Ukrajinu da krene u mirovni sporazum sa Rusijom i da ustupi deo teritorije. Sad kako se birači u Americi odnose prema toj ideji? Bilo je ponuda da Ukrajina mora se pomeri sa... Kissinger je govorio o tome, pa je posle malo promenio, ali oni govorio javno o tome da Ukrajina mora se odrekne dela teritorije. Ali kako se birači u Americi, evo sad, to je pre nedelju dana istraživanje u Americi, kako se odnose prema toj ideji da Amerika jače pritisne Ukrajinu, da se brže to taj sporazum, da se napre ustupci prema Rusiji. I zanimljivo je, to se ja iznenadio. Dakle, generalno gledano, u svim kategorijama i kod demokrata i kod republikanaca i kod ovih nezavisnih, dakle, nezavisna partija, nadpolovična većina je za tu ideju da se ovaj sukob okonča i da Amerika pritisne jače Ukrajinu da napravi sporazum sa Rusijom. Ali zanimljivo je da je mnogo veći procenat kod demokrata, Bajdenovih birača, je za tu ideju da Ukrajina, otprilike, potpiše sporazum, da se pritisne Ukrajina, da potpiše sporazum sa Rusijom, 62% Bajdenovih glasača je za to. A svega 54% je kod republikanca. Republikanci su manje nastrojeni na taj mir sa Rusijom. Međutim, nadpolovična je većina i u Americi. U mnogim drugim zemljama u Evropi takođe postoji jasno ta ideja. Sad i u Americi, jutro ste pominjali ove napise u New York Timesu i tako o Zelenskom, kako je, pre svega taj razgovor sa Zelenskim je bio 15. juna, to da je Biden bio nezadovoljan. Da nije zahvalan Zelenski. Ali nije samo New York Times, ima 10 dana, nema ozbiljnijeg američkog medija koji nije imao neki kritički i negativan tekst u Ukrajini i Kijevu. Vidim da je Politiko... Renis ima apsolutnu podršku. Vidim Politiko, ako sam dobro zapamtio, ali svako jedan od većih tih medija je objavio analizu da Ukrajina, da Kijev, da Zelenski stoji iza ovih terorističkih napada i na Severni tok, na Severni tok, na Krimski most, na Luku, Sevastopolju, na ubistvo Darije Dugine. Dakle, da to radi Kijev, da to radi Ukrajina. Zašto? Pa oni žele praktično da se ograde. Čekaj, ukorena je Ukrajina i Zelenski za ubistvo Duginove ćerke. Čak i Amerika to kritikovao. Mediji. Mediji, zašto? Zato što oni žele da se ograde, pre svega sad uoči izbora. Nispadne slučajno da neko tamo u Americi... Da je Amerika teroriška, da ubija ljude. No, kaže, to rade ovi, izvolite. I sad, to je jako alarmantan signal za Kijev, imajući u vidu da raste ovo raspoloženje u Americi, da se obustavi podrška i pomoć Ukrajini, koja je realno, ruku na srce, evo, desetine milijardi dolara su im date. Desetine milijardi dolara. Biden trpi kritike u svojoj javnosti zbog toga i ne pomaže. Ne može nekako, nema tog preloma na frontu. Ne znam da li će biti, ali za sada ga nema. A neophodno bi bio da bude do izbora, dakle, se desi neka pobjeda velika Ukrajina i onda kažu, evo, naša politika je bila dobra. Tako da je sve tu jedna jako teška situacija unutar Amerike. Oni praktično realno nemaju čime da se podiče sada pred ove izbore, govorim o vlasti u Americi. Uspeli su da stabilizuju nešto malo tržište energije, ali na taj način što su pre svega aktivirali strateške rezerve nafte i na taj način što su Rusiju dobrim delom izbacili iz tržišta Evrope i prosto taj sektor je sada dobio na zamahu. Ali realno kriza svakako kuca i kod njih na vrata. Ono što je njih jedino praktično ispasilo, to je što je Evropa potonula i što onda Amerika u tom relativnom odnosu kad Evropa padne, onda je Amerika veća. Ali to sve ne zadovoljava ljude, birače u Americi koji očigledno daju prema svim istraživanjima veću podršku republikancima. I treba takođe imati u vidu, i ovo, mi se često smejemo, Biden kako napravi gaf ili ne znam gde krenuo ili nešto. Dobro, ali ima ko je trezven, ima ko radi za njega. Može i dementan Biden da bude na čelu te duboke države. Može sa našeg stanovišta, ali sa njihovog, kad običan birač u Americi, građanin... Ima je Biden da dobije izbore, a ne da vlada. Pa ne znam da li može, suviše izgubio taj imidž upravo zbog tih stalnih gafova, a republikanci neumorno rade na njegovom razbijanju
preko tih gafova, stalno, pa vidimo šta radi i Fox i ovi drugi, dakle, oni stalno imaju, i sjase drugih televizija, koji nepristano ga gađaju u tu tačku da je ono, da ne može da se kontroliše i tako dalje, i tako da biračima ne odgovara, oni bi svi više volili nekog lidera, možda poput Zelenskog, poput Putina. Čekaj, njima je Zelenski omiljen, evo, oni hoće Zelenskog i na čelu raznih zemalja Zapadnog Balkana. Sad je to takmičenje, ko će biti Zelenski? Kad smo već kod takmičenja, da li može jedan prilog isto malo da preseče ovo političko pitanje, i ti izbori svakako u Americi jesu jedna vrsta svojevrsnog takmičenja ko će preuzeti vlast, ali mi imamo snimak jednog Ukrajinca koji je oduševio izvedbom pesme Zdravka Čolića, Ti si mi u krvi, to je bilo pre 9 godina na takmičenju Ja imam talenat. Znači emocija je stigla do Ukrajine, ali takmičenje je najavljena ruskom. A da, vidimo Ukrajinca koji govori ruski. Doduše, to je bilo pre 9 godina. Pre 8 godina je počelo propaganda zabrana ruskog jezika. Sad ne bi mogao. Ali tad je normalno. Zelenski tad nije znao ukrajinski. On je u onoj seriji snimao na rusko. Da, dobro, on je i glumio u Rusiji, u ruskim serijama. Dakle, on je bio jednim dobrim delom i ruski glumac. Ali ovdje se vidi, eto, kako su, dakle, ovo je očigledno Rus, ovaj čovjek koji peva u ovoj publici, tu se prosto vidi koliko su zapravo i Srbi i Ukrajinci i Rusi, koliko su zapravo bratski narodi, bliski i po duhu i po jeziku čak i po svemu, i prosto kakva je to tragedija koja se tamo dešava. Ali kad smo već, mislim, i pomenuli Ukrajinu, tamo je situacija jako teška za ljude obične. Oni su izgubili sad dobar deo elektroenergetskog sistema. Kod njih ne postoji više nikakva privreda. Apsolutno ne postoji. Dakle, oni isključivo žive od donacija kojim šalju ovi sa zapada. Njima je već previše zapadu toga da izdržavaju Ukrajinu. Minimumalno 5 do 6 milijardi dolara. To je samo za minimum da bi mogla plate da se isplate za javni sektor, za finansiranje. Plus za vojsku. To je plus odvojeno za vojsku, plus na oružanje koje stiže, koga i više i nema tako mnogo. To su već ogromni troškovi i za Ameriku i za Evropu. Veliko je nezadovoljstvo. Evo, Slovenija je poslala 28 tenkova. Čovjek bi pomislio pre nedelju dve. Ali Slovenija je poslala tenkove zato što ima ugovor sa Nemačkom da će Nemačka njoj isporučiti za uzvrat. I Slovačka kad je slala, ona kaže ko će nama to plati. A Nemačka proizvodi borbena neka vozila i ona njima kompenzuje to borbenim vozilima. Dobite nove za staru. Međutim, sve čovjek bi rekao, upa, dobro, 28 tenkova, nije to loše. Međutim, to su tenkovi ovi T-55, oni što se ratovalo... Da i u Afriku više neće da i prije. Pa naravno, u Vjetnamskom ratu i u Korejskom. Dakle, kao modernizovani neki. Tako da nema više, svelo se na to. Jako je teška situacija, međutim, mora Zelenski da izdrži bar do kraja izbora ovih u Americi, da pokaže tu čvrstinu. Mislim, minja situacija, evo došao novi komandant, Rusi idu odlučnije, gase energetske sisteme, Ukrajina je bez struje. Mi znamo da je Milošević kapitulirao vremena Trbone kad su počeli da gase struju. Da gase struju, i ovdje je bilo i civilne žrtve ogromne i uništavanje infrastrukture. Zaboravio sam koliko, mislim, 200 i nešto mostova je srušeno u Srbiji, u maloj Srbiji. Mislim da... A vam Ukrajinci ruše mostove da ne bi ruske trupe. Da, dakle, Rusi još nisu prešli na uništavanje mostova, totalno uništavanje te transportne infrastrukture, da više ne može niko da nigde prođe. Ja mislim da, osim što je novi komandant te ruske operacije, nego ima i novi ljudi dolaze iz ove talasa mobilizacije. Evo, koliko je došlo? 70-80 hiljada? Preko 80 hiljada. Pa ja mislim da se tu realno čeka kraj novembra, početak decembra, da i ti neki vremenski uslovi da se to prilagodi, onda da se to kompletira zapravo sve i onda da se vidi kako će to dalje da ide, iz koliko pravaca bi mogla neka ofanziva da krene. Mnogo toga se sada tu dešava i zato su ti glasovi, nisu oni slučajni, ti glasovi koji se pojavljuju, da treba nekako neki sporazum, da Ukrajinci nešto pristanu, da se odreknu neke teritorije. Ali sa druge strane ima i oni koji pujdaju i dalje Zelenskog, da on mora da nastavi sukob, da on mora zapravo da vrati sve teritorije, uključujući Krim. To je direktan put u veliki ozbiljan sukob, čak i sa primjenom nuklearnog oružja. Rusija će se braniti, neće dozvoliti da
Krim ili neki deo... Čak i Amerikanci i Nemci da dođu, ne mogu da isteraju Ruse. Ne može, pa ne može, jer to je nuklearna supersila. Tako da sve to jako loše izgleda, ali ono što je činjenica da je tamo se urušila državnost, urušila se privreda, to apsolutno ne bi jedan dan moglo da opstane da nema podršku s polja i samo je pitanje dok li će oni biti spremni da trpe, recimo konkretno Evropa, da ulažu u to. I sad, gde je tu najvažnija stvar? Puna su skladišta gasa u Evropi, napunjena su do vrha, još uvek funkcioniše ukrajinski tranzit, to je ogroman gasovod. Ljudi misle, to mali, tu ima 180-200 milijardi kubika i kapacitet gasovoda. Nekad je jedini, sad taj gasovod čuvaju i ukrajinske i ruske oružane snage. Recimo, to je 15 puta veći, ja je kažemo, gasovod, taj ukrajinski, ukupan zapravo, ne samo taj, ali ukupan taj pravac, 15 puta veći nego ovaj gasovod magistralni balkanski tok koji ide kroz Srbiju. Dakle, to je ogroman kapacitet. Čak smo se i mi snabdevali. I oni su napunili to do vrha, doduše kupovali su po povećenim cenama, kupovali su američki gas, pa se Francuzi i Nemci žale da je 4 puta skuplji. Zanimljivo, ako bi uveli onaj limit cene za gas, da li bi se to odnosio samo na ruski ili bi limit uveli i na američki? U svakom slučaju, očekuju nas uskoro i rezultati tih izbora u Americi i govorimo već danima o tome. Ako mogu da dovršimo ovu rečenicu, bukvalno. Rečenicu. Da. Dakle, napunjene su skladišta do vrha u Evropi, znaju oni šta ih čeka, teška zima, međutim, ta skladišta neće biti dovoljna ukoliko ne bude priliva novog gasa. Mora neprestano da priliva da bi ta skladišta mogla funkcionirati. Kada stane dotok novog gasa, ta skladišta počinju da se prazne i što se više prazne, smanjuje se pritisak u njima i sve teže izvlačiti iz skuplje, izvlačiti taj gas iz njih i ulazi se u problem. Dakle, ta skladišta same po sebi su dobar kao osiguranje, kao neki taj bufer koji omogućava bezbednost, ali nisu izvor gasa. I tu je veliki problem i vidjet ćemo kako će to sa cenama gasa. Još nije ni počela, još je toplo i u Evropi i svuda. Zima nije ni počela, a kako će biti za energetiku Evrope u jednom smislu ta važna zima i opasna, a ovde za bezbednost Ukrajine i kada krenu ozbiljnije operacije sa ovim novim generalom ruskim, to će biti na drugom pravcu. Zato ja kažem samo da mi imamo i gasa i sve, da imamo diplomatiju i naravno ovo što radi Kurti da nekako se stavi pod kontrolu, on se pravi da ne sluša nikoga, mislim da će morati nekoga da posluša, jer to ne može dobro da izađe ako on bude hteo da vrši nasilje na Srbima. I neko će morati, i tu je zapravo ta ključna uloga Amerike, ako treba da se odloži na nekoliko meseci i na 10, da bi to bilo veoma važno. Hvala vam što ste bili naš gost.